Poštovani gledoci, dobroveče i dobro nam došli u još jedan klub šampiona. Večeras imamo priliku da se družimo sa najuspešnijom sportistkinjom Srbije u 2014. godini. Da bi osvojila ovo prestižno priznanje Olimpijskog komiteta Srbije, postala je vicešampionka sveta. Okitila se i sa dve svetske bronze. Sa evropskih šampionata ima tri bronze, dok se sa prvih evropskih igara vratila sa srebrnom medaljom oko vrata. I to nije sve. Već je obezbedila i kartu za olimpijske igre 2016. u Riju. Naša večerašnja šampionka Nikolina Moldovan. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje se našli. Pre svega sve čestitke za sve ove uspehe što ste postigli i u ovo poslednje vreme. I to nije sve, naravno. Još nismo spomenuli ni sve vaše rezultate i medalje koje ste osvojili i kao mlađa seniorka, tu su i tri zlata i tri srebra, je li tako? Jeste, to su neke rezultati sa početka karijere. Mlađe seniorke su do 23 godine, tako da... Da, kažete. I taj deo je lepo odrađen, a sad sam u seniorskoj konkurenciji. Čula sam da imate specijalan način odlaganja svih tih medalja zajedno sa sestrom i ima ih zaista previše, je li tako? Pa kako je to? Ajde da objasnimo našim gledalcima što radite. Eto, primjera za neke druge sportiste kako bi oni mogli svoje medalje, recimo, da ređaju. Ja imam još dve sestre i sve tri se bavimo kajakom. Ova najmlađa je sad prestala, ali se i ona bavila. Imamo preko 1400 medalja. I stvarno te medalje jako puno mesta u našoj kući zauzimaju i onda smo rešili da pletemo pletenice od njih i tako da ih smeštamo na jednu policu da bi što manje mesto u kući zauzeli, jer gde god se okrenemo po zidovima su medalje. Koliko je dugačka sad ta pletenica trenutno? Pa ne, pletenice su po 5 metra, jer toliko je plafon sobe i onda ima jako puno tih pletenica. Sjajno. Predlažem da krenemo, naravno, od samog početka, kako to kod svakog sportista i ide. Ono što je interesantno, devojka ste. I pretpostavljam da je u početku neko bavljenje sportom bilo više opredeljeno prema nekoj odbojci, folkloru, ili tako? Jeste, to je bio onako moj početak što se tiče bavljenja sportom. Međutim, 2001. godine kad sam prvi put čula za kajak, onako iz natiželje sam otišla u klub u Borči i uopšte nisam znala ni da taj sport postoji, a kamoli kakav je to sport. Tako kroz neko druženje, evo već 15 godina sam u kajaku. I kažete mi, kako je to razlika, preslatko mi je bilo, pre neki dan sam baš slušala kako ste objašnjavali, kako je to razlika između kajakaša i veslača? Mi se mnogo uvredimo kad nas nazovu veslačima, pošto veslači idu nazad. I za nas je to onako jedan naopak sport, a mi idemo u napred. To je ogromna razlika. Ono što me naravno interesuje, znači 2001. tada ste imali neki 10-11 godina, ili tako? Pa ja sam počela 2000. u jesen, ali tada već je kraj kajakaške sezone. I recimo da tu jesen i ne računam, a od 2001. sam počela već sa pravim veslanjem. Zašto vas to pitam? Zato što me interesuje kako je to izgledalo prvi put kada ste seli u kajak. Kajak je poprilično onako uzan, je li tako? Pa je potrebna neka, pretpostavljam i ravnoteža. Da li se dešavalo možda da ostanete tokom vežbanja bez vesla, da se prevrnete ili nekih drugih takvih situacija? Pa u kajaku je najteže naučiti ravnotežu. Čamac je izuzetno prevrtljiv i recimo do prve godine se samo uči sedenje u čamcu, da se opstane u čamcu. Je li na suvom ili u vodi? Na vodi, zato što na suvom to nije taj osjećaj. I jako teško to naučiti, ali međutim kad se jedan put nauči, to je posle za ceo život, ne može da se nikad zaboravi. I prva godina, sećam se, to je bilo više treninga u vodi nego na vodi. Stalno prevrtanje, pražnjenje čamca, opet ulaženje,
ali dobro, to je neki početak koji svi smo morali da prođemo. Da li ste možda namrno se prevrtali? A to leti, imamo to da slučajno, u stvari namerno se prevrnemo. Također je interesantno da vaša godinu i nešto malo više od godine dana, tako starija sestra, je posle vas krenula. Jeste, pa roditelji su imali tu inicijativu, pošto smo ženska deca, da stvarno budemo zajedno svude, da nekako jedna drugu štitimo. I posle par meseci što sam ja otišla na kajak, oni su uključili stariju sestru. Da li vam je to ikada oprostilo? Pa Boga mi, sada ako je pitate, neće mi oprostiti, ali tad je to bilo dobro. Bolje je to nego zamislite da ste krenuli recimo da svirate klavir, pa onda posle vas mučenica mora da svira klavir zato što su roditelji kupili klavir. To je mnogo veća tragedija, verujte. Dobro, ovo je posle sve bilo onako dobrovoljno i želje. Sjajno. I onda ste krenuli tako zajedno i pretpostavljam da je bilo mnogo, mnogo, mnogo lakše, jel tako? Ipak ste zajedno išli i na pripreme, i na putovanja, i na treninge. U kajaku deca moraju bukvalno s 10 godina da krenu već da veslaju i već sa 12-13 godina počinju takmičenja. Mi sa 14 smo već počeli na međunarodna takmičenja da odlazimo, što je za roditelji izuzetno teško opustiti dve devojčice od 14 godina da idu negde u inostranstvo i samim tim nazve, onako jedna drugu smo štitile i uvek nam je bilo lakše i sestre smo i složnije i uvek smo zajedno, tako da definitivno nam je to bila prednost. Da li se sećate tog vašeg prvog međunarodnog? Joj, sećam se, ali toga ne bi voljela da se sećam. To je takmičenje u Segedinu, imali smo te olimpijske nade i mi smo veslale dvosed. I zakasnile smo na start te trke i nismo izveslale tu prvu trku. I to je bilo tad trauma i tako da toga ne bi da se sjećam. Da li od tada, znači, potiče ta trauma da vi u principu više volite da ranije stignete kako se zove na trku, odnosno na, kako se to zove, na stazu. Na stazu, jeste. Za razliku od sestre koja ne voli da dođe ranije, da je ne bi smetali svi ti zvuci sa strane. Da, Olivera, ona kad je na takmičenju, najviše vremena provodi u sobi i bukvalno dolazi pred sam početak trke samo da se zagreje. Ja volim i da gledam malo trke, nekako mi to podiže onako samopouzdanje i prije mi, tako da uvek dođem 2-3 sata ranije, pa onako... Jako velike polje, sigurno da dođe da nema da čeka, nego da zakasnim. Mislim, tako je u svim sportovima ovim individualnim. Bukvalno sekundu zakasniš, sudija nikoga ne čeka. Jel da? Niti da si tu negde blizu, da se spremaš, pa da te on zove. Ako nisi na liniji starta, puste trku i onda je kasno za sve. Zahvaljujući vama, vašoj sestri i uopšte u posljednje vreme većini Kajakaškom savezu Srbije, zahvaljujući vašim tim velikim rezultatima koje ste postizali, kajak je postao takođe popularan sport, ili vam se čini? Jeste, pa poslednjih recimo 4 do 5 godina kajak je stvarno onako postao popularan i sad svi ljudi znaju šta je kajak. Recimo, 2009. kad smo mi osvojili prvu zlatnu medalju na evropskom mlađi seniorskom prvenstvu, niko nije znao šta je kajak i uvek smo morali da objašnjavamo, pokazujemo koji je to pokret, šta se to radi. Sada svi živi znaju za kajak, znaju za puno naših kajakaša. Sestre Moldovan. Evo sad, poslednje dve godine smo najtrofejniji sport. Da. Kažite mi ovako, ono što je fascinantno, gledala sam sa kojom lakoćom vi vadite i nosite kajak. Koliko je kajak težak? Kajak je nositi je težak 12 kg. To nije baš da je lagan, ali mi smo naučeni. Mi njega nosimo 2 puta dnevno do vode iz hangara gde nam stoje čamci, tako da smo navikli. Dvosed je 18 kg, četverac 32 kg, tako da ima tu dosta da se nosi. Recimo kad idemo na trening, to nam je lako, ali već kad se vraćamo s treninga, kad evo nosimo čamac, nam je već mučno. Ima tu valjda kavaljera koji se tu ponude da...
Pa mi toliko izlazimo puta na vodu i toliko u nedelju dana smo na vodi da bi stalno treba neko da bude uz nas da nam nosi šamac. Ali navikle smo to. Navikle ste već. Da. Kad idete na neko prvenstvo, pretpostavljam da vi idete jednim prevozom, a čamci, odnosno kajaci idu... Pa sad u poslednje vreme, zahvaljujući financijama Olimpijskog komiteta, stvarno idemo na takmičenje avionom, što pre nije bio slučaj, putovali smo po 3 sati kombijem i autobusom, što je izuzetno mučno za sportiste. Jer onda dođemo na takmičenje, treba nam 2 dana samo da se otkočimo od autobusa i onda da se trkamo. Sada idemo avionom, već je to mnogo ozbiljnije, a čamci idu kombijem par dana ranije. Da li se dešavalo možda nekad neki put da dođe nešto neispravan? Desi se, kako ne. A što onda radite? Pa uvek postoji servis na takmičenju naših čamaca, jer ceo svet koristi iste čamce i postoji ta portugalska jedna firma koja nam servisira čamce, tako da oni su svuda sa nama gde god mi bili. Jel tako? Da, pa nema nikakve brige što se tiče oštećenja čamca. Da li vi možda sad već posle toliko godina imate pravo i da kažete kakav čamac hoćete, kako da bude dizajniran? Da, imamo. Ta portugalska kuća je vrhunskim sportistima i sponsor ujedno. Stvarno nam poklanjaju čamce i uvek nas pitaju kakav želimo boju i dezen. Evo, lično ja svaki put se odlučim da to bude u boji zastave. Prvi čamac koji sam dobila je za olimpijske igre u Londonu i ja sam ga crtala kako želim da izgleda. Sad sam dobila za Baku, za evropske olimpijske igre čamac i napravila sam čamac da bude sa šapicama, pošto ja imam kuće koje obožavam i onda tako da me asocira na mog Coleta i onda sam crveno-plavo-bele šapice stavila. Lako vas je uočiti na stazi. Pričat ćemo naravno, poseban segment ćemo imati priču vezanu za London. To je ovako, sam svakom sportisti uopšte doći do olimpijskih igara. Ali posebno ćemo da pričamo o Londonu. Predlažem još malo da se zadržimo na ovim ranijim uspesima. Interesantno je da je vaša majka poreklom iz Rusije, ili tako? Jes, mama je iz Sočija, tačno. Da. I kažite mi, kada ste otišli 2009. u Moskvu, 2009. je bila Moskva? 2010. je bila Moskva. Kažite mi, kako vas je mama ispratila? I kako ste uopšte, kad ste bili u Moskvi, kakav je to za vas bio osjećaj? Pretpostavljam da ste imali neki dodatni motiv da se dokažete i pokažete. Mi smo prvi put tad bili u Rusiji. Tamo nam i tetka živi, mamina rođena sestra i ona nam je bila glavna navijačica tamo i bodrila na sve dane. I nekako za mene i Oliveru svaki put kad je u Moskvi takmičenje, mi smo izuzetno uspešno, nekako nam je ta Moskva tališa, onako baš nam znači. I onako šala kroz reprezentaciju da smo na svom terenu i zato tamo pravimo dobar rezultat. Ne znam, stvarno Moskva je jedan prelep grad. Cela ruska nacija, oni su mnogo kulturni ljudi, slični nama i stvarno tamo kad idemo očekujemo uvek najveći nivo organizacije i do sada stvarno najlepše je organizovana takmičenja, da sportistima ništa ne fali i da imaju sve živo što je potrebno je uvek u Rusiji. Sjajno. A gde, osim u Rusiji, gde još onako gde su uslovi bili po vama super? Pa recimo da je Segedin kao u Mađarskoj jako dobar za uopšte kajak. Mnogo svetskih prvenstava se tamo održavalo. To su 2 staze koje su onako najbolje odrađene i s najboljom organizacijom. Što je potrebno da naša zemlja dobije jednu dobru kajakašku stazu? Mi za sada, nažalost, u Srbiji uopšte nemamo kajakaški centar niti kajakašku stazu, koristimo Adu Ciganliju, mada tokom leta kupačima je dozvoljeno kupanje i nama je zabranjeno bavljanje sportom. Ne biste nekog pokupili? Jezeru, pa da, opasno je, zato što kajak ide dosta brzo i špic čamca je jako oštar i stvarno može da povredi kupača i zabranjeno nam je zbog bezbednosti. A gde onda trenirate? Kako onda trenirate? Mi treniramo leti po kanalima u Bečeju, u Bačkoj Palanci, tako na manjim mestima. Postoji da kanal Dunav, Tisa, Dunav je odličan za kajak. Tisa isto u Bečeju je
solidna za kajak, mada je ona malo tekuća voda, što za kajak i nije tako dobro, jer smo mi takmičarski kajak na mirnoj, totalno mirnoj vodi. Mm-hmm. Ali za trening može da se iskoristi. Uz AMS osiguranje obezbedite. Auto kasko osiguranje. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Recimo kada bi vam neko rekao sad došao i kaže imam pare, obezbedili smo pare, gde Nikolina Moldovan predlaže da se napravi kajakaški centar? Pa definitivno u Beogradu, zato što kajakaški centar mora da prati jedan grad kojim postoje smeštene jedinice kad je neko takmičenje i definitivno negde na tu blizini Beograda bi kajakaška staza bila idealna. Bi Beograd mogao da primi sve takmičare, goste, a kad je kajakaško takmičenje bude i 2003 takmičara, što je za manje mesto nemoguće što se tiče hotela, tako da Beograd bi bilo idealno, dobro, eto, verovatno će nas čuti ovaj večeras ovaj naš apel, pa ko zna. Bilo bi divno. I atletičari su isto mislili da nikada neće dočekati svoju dvoranu, pa evo, 2016. su najavili da će definitivno biti gotova ovaj atletska dvorana u Beogradu, pa ko zna. Eto. Pa mi se iskreno nadamo, imamo puno inicijativa da nam se napravi kajakaška staza, da što da idemo u druge zemlje, da ostavljamo novac, pripreme su izuzetno skupe, mi čak u Segedinu plaćamo izlazak na vodu. Ne samo hotel i hranu, nego i što stavimo čamac na vodu i koristimo vodu. Tako da to može da bude mnogo isplatljivo. Da, dakle, mogli bismo i mi da ne plaćamo, to hoćete da kažete. A, nije loše. Kad dođe onaj zimski period, kad krenete na pripreme, koje su to destinacije gde ste obično? Pa do sada to je bila Grčka. Nažalost, tamo nam nije bilo dobro jer se i klima malo o zimi promenila. Dosta duva vetra i pada kiše i onako nije toplo. Zaista ekstremni uslovi. Jeste, nama treba zimi recimo da bude do 15 stepeni ako ne može baš više, jer mi smo po sat i po vremena ujutru i toliko popodne na vodi i skroz smo mokri. I onda kad je manja temperatura bude izuzetno hladno i mrsnu nam ruke, što je nemoguće držati veslo kad su ruke smrznute. Do sad je to bila Grčka, nadam se da više neće biti Grčka. Ove godine u planu je Kipar ili Turska gde je dosta toplije, jedino što malo je svuda voda problem u Evropi, nekako je sve gde je toplo je more, a more zimi je vetrovito i onda nam je svuda onako rizik. Pa vada ćete naći neku dobru destinaciju. Pa u suštini samo pripremaju? Da nam toplo. Da, gde se drugi pripremaju? Pa postoji dva trening centra u Evropi. Jedan je u Portugaliji, drugi u Španiji, ali tamo je ceo kajakaški svet iz Evrope i iz sveta uopšte. I tamo bude strašno velika gužva i kad je velika gužva na vodi, opet su ogromni talasi, što nikome nije dobro. I onda mi za sada izbjegavamo te trening centre baš zbog te gužve. Kao što smo obećali, stigli smo do olimpijade. Tada su nekako i naši gledalci imali prilike u stvari da saznaju za sestre Moldovan. Jesu, najviše sam vas tada upoznala. Olimpijske igre 2012. godine, London. Kako se sećate, pre svega, pretpostavljam da ste krenuli, da krenemo od tog defilea kada su svi sportisti na jednom mestu. Kakav je to osjećaj biti? Pa samo osvajanje Norveme za nas je bilo wow, vrhunac, san i sve. Stvarno smo bili jako uzbuđeni. Srbija od 2000. godine nije imala predstavnike u kajaku do 2012.
Mi smo otišli u London sa maksimalnom ekipom. Mislim da nas je bilo 12-oro i stvarno smo bili presrećni i još svi smo bili jako mladi. Yes. Onako 23, 24, 5 godina. Mnogo smo se dobro pripremali za London, olimpijski komitet je stvarno sve to isfinansirao, organizovao. Imali smo ogromni cilj ulazak u finala i to smo uspeli dosta nas i da ostvari. Onako, meni najveći utisak je ostavilo kad smo imali te prijeme pred sam London kod predsjednika države. Onako, stalno su nas svi podržavali i bodrili ceo olimpijski tim. Posle utisak najlepši je dobijanje olimpijske opreme. To danima sam hodala u toj opremi po kući i to probavala. To mi je stvarno bilo onako wow. I sve sa olimpijskim grbom, boji zastave, sve predivno. Mi, nažalost, kajak nije u olimpijskom selu sa svim sportistima, nego ima svoje kajakaško, veslačko, olimpijsko selo koje je obično blizu vode gde se takmičimo. A voda je uvek ta staza van grada, van svih dešavanja. Mi smo bili 300 km od olimpijskog sela, tako da nismo imali neki osjećaj da smo mi na olimpijadi i da je to nešto drugačije nego naša kajakaška takmičenja. Međutim, kad su počele trke, u Londonu je bilo i po 100.000 gledalaca svaki dan. Bukvalno... 100.000 gledalaca? Da. Mi to nikada nismo doživeli i to je bio šok, stres, ne znam, strašno nešto za nas kajakaše. I oko nas, obično, ako se tribine od jedno 300 do 500 ljudi popune, mi smo presrećni. Pa da, samo ljudi koji su iz kajaka. London je bio šok i ja se sjećam tih trka koje su bile onako fizički teške, ali mnogo i stresne. Jer smo mi imali, onako organizator nam je napravio iznenađenje da nas oduševi. Pored 100.000 gledalaca koji stvaraju ogromnu galamu, odmah tako do staze, do voda, postoje jedan video bim na kojem je srce kucalo. Onako otkuca i srce. I onda pred sam start trke, sudija kaže 10 sekundi do starta, mi podižemo veslo, tišina, 100.000 ljudi ćuti, a srce dum dum, dum dum. Nama svima iskače srce i još nam je to samo falilo. Ja se sjećam toga da bukvalno živa nisam bila o to. Strašno da je bilo onako stresno. Ja sam se uplašila, meni, ne znam, baš je onako, jako mi to teško sve palo. I eto, uspeli smo Olivera i ja u dvosedu do finala da doveslamo. To nam je svejedno i bio cilj, međutim u finalu sve te stvari na koje nismo navikle, očekivale, sve nas je bukvalno onako zgrabilo i ostale smo osme u finalu. Da, danak mladih godina, ali tako i neiskustvo. Jeste i mladost i to niko nije mogao da nam dočara i da nam objasni šta će biti. A i ovdje smo vas mi poprilično pritiskali, je li tako, u medijima? Pa i tamo je bilo jako napeto zato što su novinari bili stalno sa nama, stalno su mu davali izjave šta očekujemo, kakvi su planovi, kakvu smo trku izveslali i stalno smo nešto pričali nekako... Smo, nažalost, pratili žutu štampu i medije kući, što nas je jako puno koštalo koncentracije. Šta se dešava, sve smo pratili. Stvarno, onako smo nekako i sami sebi stavili veliki teret za vrat i onako nismo izveslali trku da damo sve od sebe, nego smo onako da nikog ne razočaramo, što nije bio pravi put. Da li ste uspevali da se čujete, s obzirom da je bilo toliko 100.000 ljudi? Mi nikad ne pričamo za vreme trke, bukvalno jedva vazduh hvatamo, tako da ne pričamo nikad. Da nema uopšte prostora da se priča. Nama bude bukvalno ono, što kažu, duša u nosu. Ali zato mentalno ste tu prisutni. Da, mentalno to sve utiče, mada kad se stane na start i krene trka, više ono što je bilo pre tog starta, sve je tu prisutno. Jel više volite da ste odnosno tada, jeste više volili kad ste bili sa sestrom zajedno ili možda sami? Kako ste se, gde ste se prijatnije osjećali kada ste bili sami, sa sobom ili... Pa nekako isto mi je bilo, jer nas ne smo u istoj sobi, mi razgovaramo, ja čula sam ovo, ona kaže čula sam ovo i onda to sve čujemo i jedna i druga. A ne, mislila sam na trke, Na trke uvek sama sa
ja sama, Olivera sama i tako ono, koncentracija, fokus. Ja volim da se malo pre trke smirim, pošto sam onako tremaroš i imam, nervozna sam, a ona je mladna pre trke i onda ona... Ko bi rekao da ste vi nervozni? Pa polako lečim tu nervozu, onako... Dobro vam ide. Da. Mislim, ovako, skroz nisam tremaroš, niti sam nervozna, međutim, kad dođu trke, mnogo sam svesna odgovornosti, jer nama trka traje u dvosjedu minuti 40 sekundi, meni u jednosjedu 40 sekundi. A stoji 360 dana iza toga. Tako da je velika odgovornost i onda sve to ne mogu onako da baš zaboravim i da se pravim da kao to ništa nije, da budem hladna. 4 godine je prošlo, odnosno evo sad polako prolazi 4 godine. 4 godine ste stariji, 4 godine ste iskusniji, 4 godine imate još bolje rezultate iza sebe. Rio je tu. Pa, posle Londona, Olivera i ja smo stvarno napravile veliki plan za Rio. Prvo što smo angažovali, to je psiholog. Jer nekako fizički smo bile izuzetno spremne, a psihički smo bile jako slabe. Sada evo već 3 godine radimo na tome, spremamo se za Rio onako na svim segmentima. Jer Rio je i za Olivera i za mene po našim godinama trebao bi da bude onako udaran i vrhunac naše karijere i to treba stvarno iskoristiti. Što se tiče Rija, evo sad smo pre bukvalno 5 dana osvojile normu za Rio. Presrećne smo zbog toga, ali samim time što smo iskusnije i starije, to nekako nije neka euforija i sve sad. Dobro, ali sad ste navili, kad budete vidjeli 100.000 ljudi, to nije ništa. Pa da, to je jedan put kad se prođe, onda svaki sljedeći put je mnogo lakše. To je i sa evropskim i svjetskim prvenstvima. Onako nekako čovjek se navikne na to i kao da, kao što se treniramo pa se spremamo za trke, tako i treniramo psihu za to. I sad nam je već ono, Rio super, idemo tamo da izveslamo trke najbolje, a ne da brinemo što smo na olimpijskim igrama, da nas gleda ceo svijet, da Srbija očekuje rezultate i sve to. Vi znate da ćemo mi da budemo uz vas i da smo mi na vašoj strani, da smo mi vaši navijači. Hvala i da vas mi naravno i volimo i bodrimo i nemojte da zamerite novinarima, pišu, papir trpi sve, ali ono što treba da znate to je da je nacija uz vas i svim srcem i bez obzira šta god i kako god izveslale trku, da ćemo vas i dalje voliti i bodriti. Znate, hvala, i da vam držimo pesnice i naravno da jedva čekamo evo ponovo da se družimo u klubu šampiona i da ja mogu uvod da krenem i sa još jednom olimpijskom medaljom. Pa može? Sada samo mi još fali olimpijska medalja. Taman. Rio, idealna prilika. Eto, dogovorili smo se. Još samo da, da vas pitam da li se po prvi put nalazite u hotelu Radmilovac? Jeste, po prvi put sam ovdje. Prolazila sam par puta i stvarno sam zapazila divnu prirodu ispred hotela. Ovo je inače sala za svadbe, pa neću, mislim, ništa da prejudiciram, ali eto, eto ideje. Pa to još nemam u planu. Dobro. Hvala vam puno još jednom za ovo večerašnje druženje. Pozdravite sestre, i Oliveru i Branku, naravno. I eto, imat ćemo prilike i sa njima da se družimo. Pozdrav za vas i sve vaše gledalce. Hvala puno još jednom. Bilo je ovo još jedno druženje sa našom šampionkom do sljedeće nedelje i sljedeće šampionske priče. Laku noć.